Damir, čestitke za zmago v Kopru, 3-1 je padel Koper, trikrat je bil natančen Matko. Najprej nekaj besed o strelcu hat-trika, kako dobro je, da se je prvi strelec ekipe vrnil v takšno formo na zadnjih 7 tekmah 6-krat u polno. Da, fantastično, jedan fantastični oporavak. Znam kako je to kad se igrač vraća nakon duge poškodbe. Ovo je izuzetno dobar odgovor. Tu vidite koliko je Matko mentalno moćan, jak, koliku volju ima. Jednostavno kad je takav, sve se uroti na to da bude dobar. Sedaj pa zagotovo še v ekipi zelo kvalitetna predstava na zahtevnem gostovanju. Vemo, kako je Koper igral v pokalu, ampak o ekipi. V prvem polčasu se je čakalo na tisti prvi zadetek, se je trlo ta oreh, na koncu vendarle uspelo preko Matka, ampak skozi celoten obračun se je zdelo, da ima Celje tisto nekaj več. Je, čestitke ekipi, fantastična zmaga, baš kontrola jedna utakmice od prve do zadnje minute. Već se u prvih par minuta vidjela ta naša agresija, taj step up, korak napred, agresivno napadanje, već njihove zadnje linije. Puno smo im tu ukrali lopti već u njihovoj polovici, postali su nesigurni, postali su nervozni, mi sa loptom direktni, brzi. Edi dobra partija, puno je toga preglavio jer morali smo, već smo u pripremi utakmice dogovarali da možemo i preskočiti radi lošeg terena i tu su Matko i Menalo dobro napadali prostor, tako da puno je toga danas funkcionirala jako dobro i onda je rezultat na kraju takav. Tudi zdelo se je, da je obramba dobro funkcionirala, Koper si nekih izrazitih priložnosti praktično ni ustvarjal. Ne, na bočnim pozicijama gdje su oni brzi i mi smo bili izuzetno brzi, energični, dobroj korekciji, centralno izuzetno jaki u svakome duelu i dva centralna braniča i dva zadnja vezna igrača, tako da zbilja smo danas svi dobro funkcionirali i jednostavno kad je Celje takvo onda ga je teško premagati. Pred začetkom zadnje četrtine, pred krajšim premorom še domači obračun z Radomljami, verjetno v želji, da se na to krajšo pauzo podate z novo zmago. Pa sve ćemo napraviti baš za to da i u tu utakmicu uđemo jednako silovito, jednako jako, nikoga ne podcjenjujemo i tu očekujemo tešku, jako tešku utakmicu, zahtevnu utakmicu, ali bit će zahtevna koliko ćemo mi biti dobri.